Hrana na kako se setu. hrani od 17 do kraja seta? Nisam bio baš zadovoljan. Hranom na setu. Količinom ili kvalitetom? Ne, znaš šta, meni je stvarno najiskrenije bilo toliko prijatno rad sa ljudima, tako da mi ni, da bi ja napravio problem oko hrane, da se ostalo nije nekako funkcionisalo, znaš. Ali ja to trudilo se da i ono što ja nekako sam kao i imao izmišljao nešto što bih ja jeo, da mi se pronađe. Jedan od problema zbog čega je možda i to zato što su bila noćna snimanja. Pa je možda u ta doba bilo teško naći neke namirnice koje ja volim. E pa znaš šta, sad nekako ovaj scenariju nije šta više Brizla ima problema sa kilažom ili u filmu, tako da je bilo besmisleno da sad nešto mršam. Onda nije bilo nekih scena eksplicitnog seksa gdje bi ja se stidio nešto svog tijela. Pa ja, ali to nije scena seksa, znaš, nekako je to scena surove realnosti, i mene kao lika i mene privatno. Meni je, činim se, najem tveko obrati pažnju na lik Brizle. Znači, nije mi eksplicitno rekao ti igraš Brizlu, pa da ja sad već stvaram neku sliku o tome. Tako da sam ja mislio da on još uvijek ne zna podjelu ovo ono, pa tako da ja možda bi mogu igrati tog Mahina, možda i policajca, znači, ali nekako mu se činilo da sam ja vjerovatno taj Brizla. Halo, Edine. Nemojte se ustručavati. Edine! Slobodno. Edine! Brizla! To je dobro. Sada se opusti. Ne pravim komplikacije nikad kad niti razmišljam o likovima koje igram inače na neki prekompleksan način, možda je to, možda i greška. Ja nekako najviše razmišljam iz sebe i mislim da je to onako jedan od najboljih puteva, znaš, da nekako bilo koji lik koji radiš, da radiš onako kao, ako je to noćni čuvar, da radim ga iz ugla kao kakav bi to Milan bio noćni čuvar u tim i tim okolnostima. Da ne pravim sad neki spektakl, taj lik je, ne znam, ovakav, onakav, ne znam, ja, obično sve piše, znaš, u scenariju. Kad malo bolje pogledaš, odnosno pročitaš scenariju, u par replika ti možeš pronaći dominantne neke karakterne osobine tog lika i sa time se, to je sasvim dovoljno da se time baviš da bi došao do nekog rezultata, znaš. Najmik je insistirao na probama da ja se klonim nekih svojih navika kad je u pitanju način rada, odnosno razmišljanje o nekom liku kakav je recimo bio Brizla na prvu kad sam ga ja pročitao. Onda je dosta utjecalo na to da ne budem kao onakav na kakvog su me već navikli ljudi, i to da je namik tražio da radim, da promijenim malo fizički izgled. Nažalost, ne da smršam, nego da promijenim recimo frizuru, pa smo tražili frizuru, pa i to bio jedan značajan proces onako prilikom rada na toj ulozi, da smo bili, ne znam, na nekom frizerskom salonu gdje smo rizikovali da ja dam mini val, da vidimo kako će to izgledat, hoće li to uopšte uspjet, neće li uspjet, da li imam brkove, da li nemam brkove, da li sam obrijan, nisam obrijan, milion detalja se raspravljeno, nekako smo na kraju, što se meni čini jako zanimljivim, onako kad pogledam sebe u tom filmu, onako ne liči na nekog Milana na kojeg su ljudi onako navikli iz serija humorističkih
i nekih filmova koje sam do sad radio, a uloge su mi u tim filmovima bile uglavnom onako humoristične. Kada je Namik odlučio da, da ja budem jedini kao glumac tu, a da ostalo budu na Tušici, ja sam u početku bio skeptik. Pa možda čak i do zadnjeg dana, iskreno rečeno, sam bio skeptik. Ali obzirom da kroz probe koje smo radili prije samog snimanja, koje sam ja radio sa Harsom i sa Vahidom, ipak su nekako stvar počele otvarati i nekako u zadnji čas sam povjerovao da to ipak, bez obzira što su ljudi na Tušici, što se ne bave glumom, što su im prvi filmovi, onaj, mislio sam da taj rizik treba onako ispoštovati. Obzirom da i Namiku, jel prvi film i meni je neka prva glavna uloga, i onda sam rekao onako hrabro, hajde da vidimo šta će od toga ispasti. Kud si prošao, majke ti? Ispred. Kud uvijek i prolazim. Kud si ti prošao? Mahre, nemoj samo zajebavat. Misli su glavna zaraza. Dejan su je 11 godina. Ne moram ni brojiti koliko smo u braku. U redu. Ti zapamti. Jesam u redu. Telefonom. Doviđenja. Halo, Edine. Nemojte se ustručavati. Edine! Slobodno. Edine! Brizla! Majke mi, ja mislim da on još ima para od svog suneta. Aj, vem te mutavo, pa to je pravo dobra vijest. Aj, ako ja ne mogu s iskrenom emocijom za dorčak pojest glavšu, pa kakav je onda to život? Izvini, Mahire, ali... Ja ništa ne kontam. Obzirom da se radi samo o jednoj noći, maltene, tako smo na kraju i radili, da se ono, iako nismo hronološki snimali, radili smo onaj, tač osjetiš ono i sata u sat šta se dešava između ta dva lika, što je jako zanimljivo, kao da se dešava sve u realnom vremenu. Pa znaš što, ja ne znam jel pohvalno ili nije, ili je to spada u domen čuda ili ne znam ja šta, ali snimiti film Čuvaru noći kakav jest sad kako izgleda, za tako, u tako kratkom vremenskom roku, a da stvarno ne lažem kad kažem. Znači nismo ni jednu scenu mi snimili, hajde, žurimo. Znaš, možda je bilo nekih usputnih scena koje smo možda kraće zadržavali na njima, zato što nije bilo potrebe po scenariju da sad se previše komplikujemo oko nekog kadra. Ali scena koje su bitne, a bilo ih je, mislim, milion, ono, ni preko jedne se nije preskočilo tek tako, znaš, kao hajmo. Replika oko koje smo se možda najviše trudili da i vrtili je, da kao da izgleda što prirodnije, ta famozna replika da ima toga pravo puno u bosansko-hercegovačkom društvu. Kažu da ima pravo puno toga u bosansko-hercegovačkom društvu.